gosta, Marija Šerifović, Daniel Pavlović, Sandra Rešić. Dobro jutro, došli, kako dobro ste? Dobro jutro, bolje vas našli. Dobro večer. Pošto niste ni spavali, jel? Dobro. Nećemo uopšte da odemo vaše male tajne. Kako radi škola? Dobro jutro i dobrodošli. Evo, Daniel će da... Ajde, pa evo, ti. Dobro jutro, bolje vas našli, pozdrav svim gledalcima. Pa evo, u toku su pripreme za četvrti semestar škole pevanja Vivo. Završili smo uspešno dva beogradska i jedan u Crnoj Gori u Podgorici semestar. Sandra Rešić je naša učenica i pobednica prvog semestra, dobila je pesmu na poklon. Tako da eto, sada... Koju ćemo sada, čuti inače tako, ovoga jutra, danas ćemo čuti tu pesmu, aranžman je uradio Zoran Kostić, muziku i tekst sam radio ja, Marija ju je pomagala dosta oko svega toga. E, Sandra, kakvi su njih dvoje kao predavači? Šta je to najvažnije što si naučila, a što sama nikako ne bi shvatila, da si nekako sam odlučila da se oprobaš i da kreneš u muzički vod? Prvenstveno, zato što su vrlo ozbiljni i vrlo su predani apsolutno svom poslu. Marija je više za tu neku emociju u pesmi. Dobro, koju rečenicu Marija izgovara svaki dan? Šta kažem? Zapamti da... To nije za javnost. To nije za javnost. Misli sam neki savet. Koji savet izgovara svaki dan? Ne, uvek kaže gruni. Pevaj iz petinih žila, razderi se onako najviše što možeš. Dobro, a Daniel je više onako na nekim tehničkim stvarima radi. Tako da zajedno prave neki balans koji je baš potreban da to izgleda i da bude savršeno. E, dobro, kako si se uopšte ti odlučila da kreneš u ovu školu pevanja? Jesi li se bavila pre toga muzikom? Jesi li išla u neku muzičku školu? Da, završila sam ja nižu i srednju muzičku školu, sviram klavir. I čula sam da postoje mnoge škole naših dobrih pevača koje drže, ali onda kad sam čula da Marija i Daniel otvaraju, onda sam rekla to je to, idem i gotovo. Tog dana sam došla i bila sam pod takvom tremom da li ću proći tu audiciju uopšte. Onda kad sam prošla, onda sam još pod većom tremom bila kako ću posle sa njima. Ali ovo je sve prošlo dobro. E, dobro, Marija, da li ima slučajeva da dođe neko na audiciju, dao bi sve, samo da ga ti naučiš da peva, a ti mu kažeš pa nije za tebe pevanje, idi... Ne znam, u neku drugu. Ja se pevanje uči, ajde to. Dakle, kad tebe gledamo, delo je to tako jednostavno. Prvenstveno mora da postoji neko osnovno znanje, neki osnovni talenat, kao prosto bilo koje druge stvari kojom neko želi da se bavi. Da li je to spor, da li je to prosto ne, mora da postoji. Da li dovoljno samo 10% toga da postoji? A da ti nadograđeš 90. Ne možemo to da merimo u procentima, ali prosto... Dobro, mora da postoji sluh. Mora da postoji sluh, mora da postoji prosto... Nešto što je neophodno za dalji napredak. Ali ja više, te dece mi nije toliko žao koja dođu u školu, žele, vole, gore i tako dalje. Meni su malo strašniji oni, kako se to kaže, ludi roditelji koji žele da im dete po svaku cenu bude. Ili Marija Šerifović, ili ne znam, Aleksandar Radović, ili Željko Joksimović, ili kogod. Šta kažu roditelji? Ne, ja hoću da moje dete peva. Kažem, dobro, ženo, gospođo, šta god da ste, sve je to u redu. Ali vi ćete vaš novac da bacite, mi ćemo izgubiti mnogo živaca jer vaše dete to ne zna, ne ume, gluv je, ko topi. Mislim, prosto nema smisla raditi bilo šta. Dakle, te dece mi nije toliko žao koliko mi je žao tih ludih roditelja koji je to... Ludo ambicioznih roditelja. E, dobro, Marija, dakle, stvarno, tako smo i počeli. Kada tebe čovek gleda, stvarno deluje pevanje potpuno jednostavno. Dakle, to nije nikakva nauka, prosto nekako... Ti počneš da pevaš i svi kažu pa ovo nije teško. Međutim, stvarno nije tako. E sad, kada se uopšte baviš muzikom, šta je to što ti moraš sve nekako, koji su to nivoi koji moraš da prođeš? Dakle, napravila si jednu pauzu sada između dva albuma. Jel radiš sad? Šta radiš? Odmaram i dalje. Odmaraš i dalje? Odmaram i dalje. Punim baterije. Ne mogu da dočekam ovaj 22. 24. 26. maj. Već smo sve pripremili, napravo pravimo video BIM kod kuće. Da gledate Eurovizije. Da, s tim što ću ja najverovatnije u danima Eurosonga biti u Azerbejdžanu, jer imam već dogovorena dva neka nastupa, tako da ćemo se možda i družiti ako ti budeš bila tamo. Tamo se vidimo, da. A da se vratimo na pitanje. Prosto nema tu neke velike filozofije, u mom slučaju, bar. Ja nisam od svoje, eto, 7. i 8. godine, kada sam zapevala prvi put, nisam probala jedan dan vežbajući. Dobro, ali si imala i genetiku i majku kao učitelja. Ne, kod mene je to potpuno onako
što bi moj otac rekao, Bog je spustio šapu i to je to. Dakle, to je u potpunosti samo dar od Boga, a ovaj sve nadalje je prosto stvar i prakse i tako dalje i tako dalje. Ali da sam sad provodila sate, ne znam, sa nekim profesorima ili sama sa sobom ili sa mamom ili sa bilo kim, zaista nisam. A kako izgleda, recimo, kada uzmeš, izabereš, napraviš, nije bitno, pesme za album i onda dođe taj moment kada treba te pesme da se pevaju? Dakle, postoje li ljudi u koje imaš poverenja i ako postoje, ko su ti ljudi kada otpevaš onaj prvi put koji kažu, dakle, ovo si mogla možda malo više, možda malo bolje. Bolje možda, da. Pa dobro, postoje prosto ili ljudi. Ili tu slušaš stvarno svoju intuiciju? Kada su finalni snimci u pitanju, onda slušam svoju intuiciju. Naravno, postoji tu producent ovaj, koji sve to lepo sluša pažljivo, koji moj vokal zna i zna šta mogu ili šta ne mogu ili da li je to maksimum ili nije. Tako da uvek smo onako blago povezani pa se dopunjujemo. I tu neke velike filozofije nema, volim samo da snimam kad je mrak, posle ponoći. A zašto tada? Da li ti tada najbolji glas ili si ti tada najspremija? Tada sam ja budna i ne volim da pevam u studiju gde ima puno svetla. Međutim, šta ako smo, ako ti recimo dođe dan kao i svima nama, da te nije ni do čega, da bi najradije dan provela, da, kod kuće, a imaš dogovoren nastup, šta onda? To mi se desilo skoro. Koji ti mehanizam onda primenjaš, šta kažeš? Dakle, kako na sceni izgledaš kao Mare koju mi poznajemo, a ne kao neka druga Mare koju nikad nećemo poznati? Vi to nikada nećete primetiti. Da. Kako, šta kažu sebi? Pa nema tu prosto šta reći ili ne reći, to je moj posao, ti ljudi su došli tu da uživaju mojim pesmama, žele moj maksimum, ja to moram da im pružim jer prosto ne želim da negde rušim sebe na bilo koji način zato što je meni loš dan, prosto to u našem poslu ne važi. Trebalo bi sada da vas pozdravimo, to kažemo svim našim dragim gledalcima, ali to nećemo raditi jer će da nam pevaju tek Daniel pa tek onda i Sandra, da. Da, ali u svakom slučaju, šta, pomenula si da zaključimo s tobom priču, pa prelazimo na prelazanje. Šta je to što radiš u narednom periodu? Spremaš album, ideš u Azerbejdžan? U narednom periodu malo odmaram, malo idem da u Azerbejdžan, malo radim, malo preslušavam neke nove pesme za taj peti jubilarni album koji će se pojaviti 2018. Pa dobro, imaš vremena. To je sa ulaskom u Evropsku uniju, ti stvari planiraš. To je to. To je za evropsko tržište. To je to, to. Da. Hvala ti puno. Da, Daniela, izvoli. Kreni. Šta ćemo? Hvala puno. Čućemo pesmu Na jastuku. Izvoli. Sad mesta više ni za razgovor. Nemoj da pitaš, čućeš isti odgovor. Kada noć nas pritisne, tad sve jasno postane. Na jastuku tvoja kosa mi na prošlost miriše. Na obrazu za meni crta pitanje, koga sanjaš kad mi leđa okreneš? Vazduh sada opor je. U našem krevetu je mesta previše. Kada noć nas pritisne, tad sve jasno postane. Na jastuku tvoja kosa mi na prošlost miriše. Na obrazu za meni crta pitanje, koga sanjaš kad mi leđa okreneš? Ta-da-da-da-da, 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 ta-da-da-da-da.
sam i na prošlost miriše. Na obrazu tvoja suza meni crta pitanje, koga sanjaš kad mi leđa okreneš. Na jazduku tvoja kosa mi na prošlost miriše. Na obrazu tvoja suza meni crta pitanje, koga sanjaš kad mi leđa okreneš. Hvala Danijelu. Hvala Danijele. Mi ćemo pre nego što čujemo iz ovoga jutra Sandru da vas pozdravimo i da vam kažemo da se vidimo sutra ponovo od 6 pa do 10. Možda ovako 10 i 10 ko ovoga jutra. Da. Ne zaboravite naše dnevnike. Pre svega onaj prvi, jutarnji u 5.45 i onaj gradski oko 11:30, pa onda dnevnik u 4 popodne i dnevnik večeras su 6:30. Sve najbolje, prijatno. I samo da pozovemo sve zainteresovane da se prijave u našu školu pevanja Vivo na telefon 069. Ne, to ne možemo. Po zakonu ne smemo. Da. Okay. Ali u svakom slučaju ja sam sigurna da imate neku web adresu. Imamo sajt, da. Koji je sajt? Smemo to da sajt može. www.školapevanjavivo.com. Prijavite se i to je dobro. Hvala. Sandra kaže...